Evo divne jelke, to je aerodromska jelka. U, Beli kaže, gde smo? Pragu! U Pragu! Ali ja ga zovem? Evo, stigli smo do hotela. I sad ćemo da uđemo. Recepcija je desno, tamo su one stepenice. Kaži sada šta si videla gore da ima? Videla sam, ima tri uramljene neke violine, ima još jedan klavir, ima... Još jedan klavir ima? Da, ima ovdje bijeli, crni, da. I još jedan crni tamo, pa onda ima jelka, ima... Da, videla sam tamo da ima još jelka. Da, ima ovdje nastava gde je neko restoranče. Kugle koje su okačene ovdje. Jesam. Ovako. Hotel, to je prvo što sam vidjela kad sam ušla u hotel. Evo ga, klavir još jedan. Jo, ljudi, boje! Čau! Si video boje, ono tamo drvo što ima, da je prošarano nekoliko, pa sve idu lampice. Da, ja sam u ovome, mislim da ima koliko, ili ima hiljade ljudi, jel da? Ja u Beogradu, za ovo ne rekao bi nena, ja ostajem kod kuće. Ja dođem u Prag, baš sa namerom da dođem u gužvaru i da gledam kako se jelka pale svetlo u to. Yeah, I came all this way. Pomeramo se, pomeramo se. Jel možeš? E tako? 3, 2, 1. Još jedna? Da! Da kažeš! Tu su svi! A tu ste! Sviće!
Ne sjećam. Ne, smiješ ga, smiješ da sediš tu. Isti mali zec, mali turistički zec. E sad ćemo ići Narodni muzej, tu stranu... Staru zgradu, da. Da, stara zgrada. Stara zgrada koja je prošle godine bila renovirana, a u njoj nismo bili od 2006. Da. A Belica nikad nije bila. Dakle, turisti su se... Ne, radnim danima neće biti ovako baš, nego to što je vikend. I sada Belica razočarana što sad nećemo ići u muzej, ali ići ćemo, probat ćemo sutra ili prekosutra, važi. Ne da budeš razočarana. Vidiš da je red na dve strane, gomila ljudi. Sutra da što puno drugih muzeja ne radi ponedjeljkom. Mini pani. Evo, idemo naprijed? Da. Dobro je. Isto kao što ne bi oni. Oni što su bili onda, čo? Čas ti to Vini, vini. Hello. Hello. Jel vam ukućno? Na dole idemo. Znam, neko sam mislila da pošto imaš dupce. Vidi, vidi tamo. Da, lepo je sunce sve. Na kafu, zato što tata nije danas pio. I da vidimo se igračku, da ćemo vidjeti nekdo iz... Nemojte zeca, stavite zeca u korpu, ovu.
radi djeca? To je pučica, ženska sečica. Mamino. Što prvo? U kejsu. Hladnjika bi su, ali u kejsu. Nije vruće. A pritom se puši. Ti se hladi. Kako ti se sviđa, Srećo? Nije loše. Mali miš. Eto, to smo ovdje kupili. To je... Naprave kao njoke od rendanog krompira. Aha, aha. Nije to ono kao presovani krompir kao za klasične njoke. Da, da, da. Usto se doda ovaj kiseli kupus ću... i slanina. Sad ću ja da probam to isto. Češ još bilnik? Dobro, znam boli negdje inde gledo. Haluški. Da, bravo, haluški. I said it the last time? I don't know if I would repeat it now correctly. Či mnogo više se osjeća taj kupus nego krompir. Obično sam volio više da se osjećaju više krompira, ali... Meni se sviđa što osjeća. Kiseli kupus. Da. I krompir. Ali... Meni se sviđa. Pazi, pazi. Jel' ona, nije loša? Pučice, jedem haluški. Daj još. U, volim. Imamo i dalje. Znači, po jednu klopu, kad se sviđa. Haluški. Ima puno usta. Haluški. Haluški, tako je. Haluški. Haluški, da. Sredite, sredite, sredite. Ja mogu ja, haluški. Da. I tako. I like it. Haluški, okusimo. Vi se šunjate? Ne vidi, stali su tamo. Imaju svoje novine. Ovo je njoj sad treći put ovdje. Da. Prvi put je bilo na otvaranje. Komaci, hello.
Se mrda, jel? Tu můžeme jednu prázdnu sobě. 60 km. Byli ukrajinské kameny? A? Brýlu. No. Zad málo propagande monetárné politiky. Ovo je 100 dinára. Nepostojíka o papíru Češkoj. Ima Joši kovánica od 250 dinára, jisto nepostojíka o papír. Zaž to postojí papír na 10 dinár. A tam vpravo vidíš, tam je smrtka, která tam tahá za něco. A to je nějaký turek, nebo co to je? Smešno, mi smo opet u povorci. Kao neko film, gdje gomila ovako ljudi, ovako svi na crveju, i mi idemo sa njima, i on te znaš te kao... Još neko kuka iza nas. Još neko kuka. Pogledaj, pogledaj mi, vaj. Ja me kod bi cvajto. Ti si sad u šuri, vidiš među drvećem. Jesen, svude lišće. Ozvala sam tada da budu u šuri. I sad si tu. Sad ide u planetariju. Stvarno mi se sad. 1. decembar. Predivně schváleny přesné hranice 8,80 souhvězdí, která pokrývají bezezbytku celou oblohu. Dnešní souhvězdí ale už nejsou jen nejjasnější hvězdy pospojované do nějakého tvaru. Astronomové totiž celou oblohu potřebuje desítky, stovky i tisíce let na cestu od hvězd až k Zemi. Za jedinou sekundu světlo urazí 300 000 km. Letadlo pohybující se rychlostí světla by zemský rovník obletilo během sekundy 7,5krát. Za rok překoná světlo vzdálenost 9,5 bilionu kilometrů. Totéž se děje s plynem na povrchu hvězdy. Podle barvy proto můžeme odhadnout, jakou má hvězda povrchovou teplotu. A onda, kad kroz to prođe, neka natjesna čestica proleti kroz to, na primjer iz svemirskog zračenja, ostavi tragič u tome. Sve to je pod električnim nahom, tako da čestice koje su neutralne, one naprave pravu liniju. Čestice koje imaju neki, su plus ili minus, one naprave zakrivljeni put. Taj krug. Točak. Viš kako se menja u senke. Da, vidi se čao. Opa, yes. Pa ne baš tako, hoćeš jedan? Sad malo zoomni. Kad se ovakav prizor vidi na slici umetničkoj, ljudi kažu wow, a mi smo sad uživo tako u tome, u toj atmosferi u tome i to gledamo uživo.
očima našim. Očima našim. Njuške mokre. Baš ovo, ovdje što je direktno... Mislim što ovdje ima neku pebericu. Malo dublje da te zadiš u tamo pravo. Pa možda, ne znam, možda, ali hladno je za njih, mora se oni... A, ne, tu facu. Da snimak. Eskalator penzioner. Bili su spori od ovoga, čim su se... Evo su. Gledaj. Ne. Ne, to je kao onaj slow reveal u onom deal or no deal. Znaš, ono kad otvaraju kofere. Pa to je otprilike ta brzina. Možda oni se štede, to što imaju za vikend svadbu. I sad kažu, možete, ne, ne, ovo je najviše što mi možemo. Da ne ispale u košulju. Kažu, ovako, ovo, nemoj se približavaš, nemoj se da krenu. Ovako, Joe snimim. Kao, hoćete li, ne, ne. Vidim, kao da, misliš, šta će sljedeće da izađe? Da, to. I sada kad se približimo snimiti, kako će da odpravo. Ne, ovo je edicija za Herb Welsha. Video. Mi smo u Narodnom muzeju. Narodnom muzeju.
ovoj sobi smo bili. Da, u ovoj sobi. Samo ovdje su bile one vitrine sa onim lobanjama, da, i to je tako nešto. Neke ona, da. I neka lobanja i one tapacirane životinje i tako to. Evo, labirint informacija i raj štampe. Ovo neke strane, stari. Ovo su neke stari, originalni. Evo, 1684. Ovo. 1684. Wow! Da. Znači da eksplodira. Evo, 18. veka nešto. Ovo je prelepo. Ajde da te slikam ja dok tata snima. Ovo su, jesu to povezane neke novine? Ovo je 14. mart 1839. To su povezane novine. E, ovdje ti štamparska presa. Ovdje, u ovu su stavili tu matricu, naslagali su slova. I onda su to okrenuli i stavili ovdje i onda se pritisne papir na to. I štampa sve to što je normalno. Da, ovaj kao čita novine. Ja, ABC, to sam kupovao kad sam bio mali. Sadržaj Fioke Jeronima Johna, koji je bio glavni redaktor. Glavni direktor. Pestri Tiden. Redaktor. Editor. Editor. Urednik. Glavni urednik. Pestri Tiden se zvao magazin. Najbolji fotožurnalistički magazin između ratova. Znači između 1918 i 1939. Znači ovo bi moglo da bude, pošto rekli, između dva rata. Ima i karte ovdje i punjenje za olovke i oni špicevi za penkalo, malu lupu, zapalki, kameri se njima stane se rukama, ovo je najvjerovatnije neki blok sa papirima. Satić, tabakera. Da, tabakeru sam odmah. Tabakera, pečati. Olovke neke ovdje, pečati razne, gomila njih. Ovo je oftač za brijač. Thank you.
su obični ti snimci. Mikrofon. Imaš nugat ili džem? Džem. I kifle, koje imaju sve? Koje su normalne? Ovo gore su kifle. Ja hoću kifle. Ti piti koje su one koje su pravili još pre 15 i više od 15 godina? Obični rogi. Obični rogi? To što si ti naručivao? Koliko su velike? Ajde. Ne, čija kosa je napala Doris? Kosa Joe? Otkud ova kosa na meni? Ovako je bilo, ovako je od vetra mi išlo. Ja, neko stajao iza tebe ovako. Čekaj, ne, ovako je za budi sled. Nema, jedan put da nema vetra. Nema. Sad. Nema, nismo naručili. Evo ga, malo, sad je malo to bilo. Možeš ti da mi snimiš video? Ajde, srećo, tamo stani da te vidim tamo. Tamo gde si malo pre bila. Video. Kaži kako ti je ovde. Ja ne mogu da opišem koliko sam sada u ovom trenutku srećna. Pratajući na sva ova svetla od grada koja se objašnjavaju u reci. Kao neke magične, sjajne sparklice od neke vile koja leti. Sparklice od neke vile. Thank you.
čoveka, odjednom ni ja ne umem. A pritom sam umela i 2018. Da, ti si baš umela, onako. Umela sam, kucnuli smo se 2017 u restoranu. Ne, skucnili smo se kad si rekla Praha, a ne Praha. Dakle, samo da se zna, tako je, evo, 2. decembar 2019. I sam ponovo pravi i moja mama ponovo ne ume i dalje da izgovori. Antonín Dvořák. Dvořák. Ume. Šta se žiče? Ništa. Jelkica i moje zeče. Jer jedeš miršlju. Jel ukusnost, mislim, ja znam da jeste ne ukaži. Papek. Papek, veli, piše papek. Panek. A ja sam... Ja sam Joe pročitala malo pre papek i još ponavljam baby Belly, Belly piše papek. Parek. A ona kaže parek. Čak i ja znam. Piše parek. Parek. To je kao da je napareno je. Pa, pošto je para, kao u pari se kuvalo. Ili par viršli pa parek, zato. Ja sve shvatam. Papek, pa onda kažem para, to je kao zbog pare, da se u pari kuvalo. To je papak u pari. Oh my god. To je papak u pari. To su parni papci. A zamisli kad bude bilo, da ovo, zato što ima slušnice, samo hvata moj smeh i to, a da ti šta kažeš, ono ne hvata. Da se neće čuti ništa. Ne stvarno, Joe. A će se čuti? Blago na parni papak, to je samo parni papak. Parni, parni papak. Da mu pukla kipla ili šta pa zagleda. Ne, sad vraća zbog nečeg. Ne, šta se desilo? Isturilo u kesu, jel? Da. Tačka B, tačka A. To je to što ja govorim. Normalno glasno. Ne, uopšte glasno. Možda se odbija od ovoga. Da li se znači do? Da li mene? Super. Markice glasnije. Malkice glasnije. Da, sad je glasno, inače se čuje kako treba, ali sad postoje mnogo ljudi, sve se manje čuje. Da, plus snimam na video, tako da ne znam koliko treba da bude glasno. Da, sam dobao da ti nije se tako sad, da se čuo, a sad moram da malo dignem ton. Malkice samo, da. Na nini. Zdravo, nini. Nemoj tako blizu, znaš da ne treba ulaziti u objekte. Ajde, idemo opet dole.
debeli. Prvo, već na kutiji koliko je presladak. A onda kad ga vidiš ovako... I stvarno izgleda kao da je pravi. Ne, prugićem si mi prekrila. Ja, vidi, s ovo ukrasi. Vidi, sine, kocke. 2+1 besplatno. Ako kupimo dve stvari, onda ćemo dobiti jednu besplatno. Joj, ali sine, vidi dekoracije, Joe. Ste uzeli ili ja da uzeli? Ne, nismo. Vidi, crvene i srebrne. Crvene. A to je ukras za jelku, jel tako, Joe? Pa jel možemo da uzmemo to za nas? Tu glitter parcels. A nije, to je samo da su... A ne, jeste, ima trakicu. Jel možemo? Ajde. Koliko je... Piše ovdje 2+1 besplatno. Za nešto od ovoga, jel? Tri proizvoda iz Christmas shopa i taj najjeftniji će biti džabo. Okej. Karusel muzika. Šta je rekao? Ne znam. Božićno dete, božićno dete. Christmas muzika, to zato da bi ja rekla... Da te skidam jako, imaš jako. Bačva tople čokolade. Mala bačva flat white.
Krimi sa strane da se vidi koliko je to. Ne, to je strašno. To je strašno. Da moram meni za ruku. Ne, kako? Ovo je za tri osobe. Ovo je za jednog mene. Za troje. Za jednog mene. Da možeš slobodno da piješ posle sa ovom. Veli, veli. Malizet. Jej. Thank you.